Zdravo svim ovdje. Valijem ziku i danas imamo Hunger Games. Ovo je novi kanal. Mnogo poboljšani. Trebamo da umemo kit. Beast Monster. Znači moj kanal sam izbrisao. Naravno. Evo. Okej. Što mi? Okej, ja idem. Neće. Okej, moramo da bežimo. Imamo vuka, bežimo. Beži. Nikakve čestove ne otvaramo. Da znate. Okej, beži. Evo da pobegnemo. Mimo. Okej, ona se prati. Okej. I ovdje nikad nisam bio, ja mislim. Ovdje nisam bio nikad. Okej, čest. To. Okej, imamo oružje. To je super. Okej, i kožni oklopi, Okej, još na 14. Ovdje nemoj se hrade. Nemoj se. Nikog. Okej. Podešćemo da manija čest. Plivat ću. Okej, brod. Ne znam što se nalazi u tom brodu. Ima čestova. Znači Novi, onaj stavi se mi smisao na samost. Znači Nove sad. Okej, čest. Please. Okej. Hrana. Patike. Okej. To je super. Sad mi treba još ove stvari da pokupimo. Okej, onda ima isto neki. Ovaj čas ne mogu dati. Ne mogu. Ne znam što. Mogu, ali ne mogu. Okej, još. Bifteka. Okej. Čest. A ne! Ubij me tip. Pa pošteno. Okej, bio sam top 10. Čuo partiji nismo nešto bili onaki, zato idemo se u sljedećoj. Boss.